majko moja, majko moja. Ja ću početi da naplaćujem. Šta? To što sam normalna. Ajde, natrljaj mi sad i ti na nos, molim te. Eto vidiš, ti čim sedneš ovde, ja znam šta ti. A šta mi je? A, ne. Milja više besplatno ne daje nikom savjete. Minja? Šta pričaš to? Pa ja sam ti drugarica. Ja sam tebi psihijatar. I tebi i svima ostalima koji ovde dolaze. Svi ovde dođete, izbacite svoje probleme ovde, ja sve to slušam i moram da sam na usluzi svima vama ceo dan ovde. U PMS-u si, a? Eto vidiš. Ja čim se požalim, mene pucaju hormoni. Meni je ovde u opisu radnog mesta i ličnosti da slušam vaše probleme. Dobro, Minja, dobro, okej, sve evo ne moramo da pričamo. Hvala ti. Baš ti hvala. Dobro, evo, ćutimo. Ćutimo. Moram da te pitam nešto. Ne mogu. Hajde, pitaj. Sam ja lepa? Jesi, Natalija, lepa si. A sam pametna? Dovoljno da te ne provale. Pa šta je onda problem, Minja, da mi toliko ne ide u životu? Pa mene bi svaki dečko da žene, ali samo da čekam da se on još malo izludi. Ne mogu više, to evo stvarno dovde su mi ovako došli, guši me to više. Ja ili ću da se zamonašim, ili ću da ovako lepo dignem ruke od života, skroz. Dobro, Natalija, ajde, evo polako. Evo, ja sam sama i šta mi fali? Ja sam sama, pa ti si feministkinja. Izvini, a što to treba da znači? To znači, Minja, da si jaka žena. Ja nisam jaka žena, nisam. Ti ne znaš da budeš sama. Pa šta? Evo priznajem, ne znam da budem sama i sve to strašno, ne znam da budem sama. Ja sam i radila natalnu kartu, i numerologiju, i tarot, i gledala u pasulju, u kartu. Sve živo su mi gledali i rekli su da ću nađem dečka, ja i dalje nemam dečka. Dobro, ajde, šta će ti, dečko? Šta će ti kad su svi isti? U ostalom, tvoji kriterijumi su vrlo... Šta, kakvi? Diskutabilni. A zašto? Gde si videla pametnog, lepog, uspešnog, da je devica u horoskopu i da hoće devojku? Pa šta? Natalija, oni sami sebe gledaju u ogledalu po ceo dan. Ja bi mu dala da se gleda u ogledalo, meni to uopšte ne smeta. I onako volim duže da spavam. Ajde, idi lupaj tamo voćkice. Ma idi ti tamo lupaj voćkice. Ali ozbiljno ti kaže, imaju sad ove nove sa likovima iz Narkosa. Stvarno? Majke mi ti kaže. Pa idem da lupam voćke. Pa idem. Ajde, idi. Otišla si. Klasična, nemam sreću u ljubavi, smaračica. Minja? Minja? Molim. Minja, ja sam genija. O, radilo se na samopouzdanju, a? Minja, promenila si mi život. Dobila si. Zezaš. Ti si bolja od svih nadprirodnih pokušaja da promenim svoj život. Minči, upoznaj novu Nataliju. Ja kad kažem, to je, sve vas znam u dušu. Ja znaš onog tipa tamo? Koga? Onog tamo. A onaj, znam, pa to ti je onaj glumac, onaj... Šta će ti to u životu majke ti? Pa ima srećnu ruku. Stani, zar ti nisi rekla da menjaš život iz korena? Tako je, i menjam svoj život iz korena, ali sa njim. Slušaj ovako, ja kao se bojala da pritisnem taster i ja njega zamolim, rekao, ne možeš da mi pritisneš taster, i on ovako pritisne taster. Ali mislite kako se on tako trudio, pa fin, pa dobar, pa sladak, ma tačno se vidi da ima srca. Kako si ti jadna? Ne, ja nisam jadna, Minja, ja sam dobila i to sam sa njim dobila. Ej, pa mi sad imamo zajedničku imovinu. To znači da mi moramo da budemo u vezi. Da, dok ne potrošite taj dobitak. A, bit će tu više dejtova dok mi ne potrošimo taj novac. Svaka tebi čast. Pa baš ti hvala. Hoćemo polako. Da, hoćemo. Da te pitam, a kako ja da znam da ti sad ne glumiš? I da mi je njenog mozga samo na 3 dana da se odmorim.